Javno komunalno preduzeće Medijana pomoći će u sređivanju novog groblja svojim ljudstvom i mehanizacijom kako bi delovi na uskom prostoru između grobova koji su zarasli u travu i korov bili pokošeni. Iako je javno komunalno preduzeće Medijana zaduženo samo za održavanje javnih zelenih površina širih od 3 metra, ona će u narednih 20-ak, a najviše mjesec dana, ukloniti pomenuto rastinje. Obilazak novog groblja sa gradskim većnikom Bratislavom Vučkovićem danas je uređen u cilju, u jednom drugom cilju, a to je da javno komunalno preduzeće Medijana pomogne javno komunalnom preduzeću Gorica da izađe u susret građanima i sredi površine koje su između samih grobova. Novo groblje je ogromno. Radi se o velikoj površini između grobnih mesta koja je na neki način manje uređena nego što je uređena ova javna zelena površina koju Medijana inače radi. Tako da ćemo mi u narednom periodu dati pomoć Gorici u vidu kadrovskog kapaciteta i tehničkog kapaciteta, što znači ljudstvo i mašine, da bi sredili i prostor između samih grobnih mesta. Podsećanja radi, javno komunalno preduzeće Medijana je marta i aprila meseca ove godine takođe pomoglo Gorici, i to tako što su radnici prskali prostor između grobnih mesta kako bi sprečili da rastinje nabuje u proleće. I imali smo efekat dobar, takav da vegetacija nije bila jaka, da smo uspeli da je smirimo. Međutim, prskanje ima kratkotrajan efekat, ono traje par meseci. Sada su visoke temperature, zato nećemo pribegavati prskanju zbog bezbednosti i zdravlja naših radnika, jer se ne prska pri visokim temperaturama zbog isparenja. Takođe, nećemo moći da prskamo jer je manji efekat samih tih sredstava kojima radimo prskanje pri visokim temperaturama, i zato smo odlučili da pomognemo u mehanizaciji i u ljudstvu. Inače, prema Pavlovićevim rečima, Niško novo groblje ima preko 400 parcela i svaka od njih ima barem 90 grobnih mesta.